И чао, другари, dobrodošli u moj novi video. Danas snimam još jedan video o Toka Boki. Danas ćemo predstaviti naš običan dan u Toka Boki. Pa hajde, počnemo. Pre nego što se bacimo na video, lajkujte i subscribe se na moj YouTube kanal, tako da ajmo da pređemo na video. Marija, Luka, dobro jutro. Nisi si naspavali? Da, mama. Ajde, sad vam dam mlijeko da popijete. Tu vaše mlijeko. Evo vaše mlijeko. Izvoli Marija. Izvoli Luka. Dajte mi vaše cucle. Tako. Da vam ja pretražim dok vi popijete mlijeko. Dragi, da. Ja se ovih dana baš nešto loše osjećam. Samo me tera da povraćam. Mislim da je tu neki virus samo. Da, ja isto mislim. Ja sam isto preključe povraćaju, to je sigurno neki virus. Pa je prešao na mene. Ne znam, baš često povraćam i baš mi je muka. I samo ova miljena hrana mi je onako grozna. Draga, da nisi ti možda trudna? Kako to? Pa ne znam, idi kupi do apotece, onaj, u apoteku idi kupi test za trudnoću pa proveri. Imam ja jedan, ali proverit ću, ali ne znam baš da li sam trudna, tako to. Tako da, da je to. Evo, opet mi je muka. Si dobro? Ne, mislim da idem da proverim, tako da pa tu ti javit. Tako da idem da proverim, pa. Mama, šta je bio? Ništa, vi će ostanite tu i popite mlijeko, tako da idem ja dole nešto da obavim, da očistim podove i da usisam kuću. Okej, mama, idemo popijemo mlijeko. A on neću kaže Mari i Luki, pošto su oni još male, bro, zasnali. Tata, šta je, mami, zašto? Nosi nešto u ruči i samo je on jedan put je, da se povaća. Ma nemoj, to može za vas to neki virus. Ja sam isto juče povraćao, tako da to je samo neki virus. Stvarno? A kako bi mojete je mama tuna i da dobijemo heku? Da. Okej, idem dole da proverimo ovo. Okej, došla sam. Ovdje dole. Da proverim, ali nisam još sigurna da li sam stvarno trudna, ali ajde da proverim. Dobro. Okej. I trenutak istine. Sad čekamo 5 minuta da ovo odradi svoje, pa da vidimo. Ne znam, ja mislim da me samo hvatio neki virus za povraćanje, tako to. 5 minuta je prošlo. Ajmo da vidimo. Oh my god. Pa ja sam slatko. A ja sam prvo mislila da me kao hvati neki virus za povraćanje. Ovo je tako slatko. Okej, ja spremim mom mužu da jede nešto i stavit ću mu ovaj test ovdje. Tako da. Sad ću mu uzeti ovaj tanjir. Tako. I ovu šolju da mu napravim čaj. Tako. I ovo. Ok, da pođem i ovo ćemo staviti ovdje. Tako. Dragi, siđi niz lift. Ok, draga, sad ću. Evo, me što je bilo. Napravila sam ti doručak. Sedni ovdje. Imaš još neko iznačenje pored tanjira. Što? Gdje se tu naču? Truda sam! Oh, stvarno? Da, pogledaj! Dve crtice! Ja,
Но сум дали дечак или девојчица, а мислам да ќе бити девојчица. И ја исто едва чекам да буде девојчица. Да сум мала принцеса. Ајде сад прво поеди то, а и после идам да кажам деци слово. Окей. Или сам се чабе трудила ти направим то јало. Не убацуј то у вишну судомашину. Pojedi to i popi čaj. Drži ovo i operi. Okej. Okay. Ovo ćemo vratiti ovdje. I ovdje ćemo samo tanjire. Natrag. E, ajmo idemo do, tamo gore da pokažem deci. Ajde. Jako sam srećen zbog tebe. Da, da. E, sad imamo kako će deca da reaguju kad čuju da sam truna i da će dobiti sestru ili brata. Ajmo, idem gore. Stigli smo. Ajde. Idem da pozovemo decu. Ti ćeš da pozoveš, ja ću biti ovdje. Okej. Okay. Marija, Luka, mama ima nešto da vam kaže. Lena, ostavi taj tablet. Mama ima nešto da vam kaže. Šta ima da vam kaže? Matija, hajde, na terasu, mama ima nešto da vam kaže. Čaka sam Mikao Igicu, šta plukajiš. Hajde, mama ima nešto da vam kaže. Idem da pozovem Jelenu, a vi budite tamo. Jelena, hajde, mama ima nešto da vam kaže. Šta? Pa hajde, dođi ovamo. A šta sad ima da vam kaže? Pa sad ćete saznate. Ajde. Marija, Luka, vi ćete biti tu. Deco, dobit ćete brata ili sestru. Stvarno? Da, ja sam trudna. Wow, wow, to je jako... Divno, dobit ću sestru, da! Pa još ne znamo, sutra idemo na kontrolicu, tako da ja sada se obučem u neku garderobu za trudnice. Ja da sam čekala, ja da čekam da bude samo devojčica. Pa ja se isto nadam da će biti devojčica. Ovo ćemo staviti ovdje, moja uspomena. Sad ćemo da se obučemo... Tako da da, obučit ću ovu haljinu. Ovo ću staviti ovdje, a ovo ću staviti tu, a ovo trunička odjeća neka bude tu. E, eto me, evo me. Wow, mama. A tu ćemo da budemo malo na terasi, može? Ja ću sjesti ovdje. Ama, možemo mi u bazen? To, samo dajte tati da onesete flašice. Što ja? Zato što ja sad neću moći da radim, što sam trudna. O, sad sam ti ja ovdje služavka. Pa, možda ćemo snimati jedan video, 24 sata, moj muž meni služavka. Drugare, ako želite taj video, lajkujte video da bi mu dalo koliko će biti lajkova za taj video. Ne, drugari, nemojte slučajno lajkat video, neću biti njoj služavka. Neću. Pobećat ću na poslu, neću se vraćat. Drugari, ajmo svi lajkujte da budem par 300 lajkova. Tako da da. Ne, drugari, nemojte lajkati, ni slučajno, neću biti njoj služavka, neka hvala, ona će mene da ubije. Neću te ubiti. Mama, šta se to čuje? Šta se čuje, Elena? Neko se penje ovdje. Jaoj, ne mogu se popnem. Da pogađam, Babarosa. Babarosa! Čekaj, sad ću se popet. Jaoj. Dobar dan, Singo! Jaoj, moja noga, zaglavi nogu ovdje. Dobar dan, niste vi meni narode! Uja, smija, što si tako bucila? Evo
treba Barossa da ti ja kažem... šta je? Trudna sam! Trudna si, sinko! Da! Ne znam da li će biti dečak ili devojčica, ali mi se svi nadamo da će biti devojčica. I ja ću sinko da navijem za devojčicu, vidi kako je samo slatka. Da. Šta misliš da snimamo jedan video da mi je 24 sata moj muž slušavka? Može, sinko, može! Ne, rekao sam sad drugarima da ne lajkuju video, neću ja biti njoj služavka, neću, neka hvala. Biće služavka i da pevaš. Ne, neću. Muža, bit ćeš mi služavka 24 sata. Ne. Da. Neću bre! Bojim mi da se spakujem i da odem na posao i da se nikad ne vraćam s posla. Da, tata, bit ćeš mami služavka. Da. Bićeš mami služavka. Neću bre biti služavka, ja sam muš koja bi bio služavka. E pa biće zato što ja neću moći da radim što sam ja trudna. I neću moći da se krećem s ovim stomakom, tako da da. Joj, sinko, kako je samo beba slatka, ima neke stvari, jesi kupila neke stvari, krevetac i to sve za bebu. Pa, do duše nismo kupili krevetac za bebu, ali je ostalo od Mari i Luke. Pole, kada je nov? Wow, pa ti dobro čuvaš stvari. Pa normalno, kad ja čuvam stvari, onda budu baš onako dobre, kao nove. I sve su očuvane. Ima i tu i neke igračkice, tu sve su očuvane stvari. I sad treba da kupimo krevete za Mariju Luku, pošto oni sad će da spavaju u krevete. Imaju jednu godinu, još mama će napuniti dve godine. Tako da, da. Tako da, da. I sad ne znam gdje ću da stavim za Mariju Luku krevete, ili Marije da spava kod Lene, a Luka kod Matije, tako da da. Dve devojčice i dva dječaka. Tako da da, Marija i Lena će biti zajedno u sobi, a Matija i Luka će biti zajedno u sobi, pošto su oni dječaci. O, sinko, pa to je dobra ideja. Samo što je jedan problem, Matija i Luka možda spavaju zajedno u krevetu, ali Lena i Marija ne možda spavaju zajedno, što kupila sam je samo za nju krevet, tako da... A ovo? Ovo, sinko... To je Lenina soba, nemoj da je diraš, zato što ne voli da joj se ulazi u sobu. A ovo je sada našu novu bebicu. Ne znam, možda ćemo u nekom videu da kupujemo krevete za Mariju Luku. Kupit ću onaj običan krevet, što se nalazi u vrtiću, drugari, tako da znate onaj krevet. Taj ću da uzmem i stavit ćemo ovdje, tu negdje u Leninu sobu. To će bude Marina i Lenina soba. Evo ako. Deco, Marija, dođi. Ti ćeš da budeš sa Lenom u sobi, a ti, Matija, ti ćeš da budeš sa Lukom u sobi, može? Da, mama! Pošto se vas dve devojčice, a vas dvoje ste dječaci, tako da da. Da, dođi, Luka, idemo u našu sobu! Jej! Mi te uvodimo našoj sobi, Luka! Da, naša soba! Marija, ajde idemo u našu sobu. Imamo tamo puno igračaka, imamo se igramo po ceo dan. Jel tako? Da, mama nam je rekla u sljedećem videu da ćemo da ti kupimo krevet. Da, jedna čekam. Kako si jako sretni. Mama, idem ja u svoju sobu, a vi budite tu. Aki dušo! Idem u svoju sobu da pričam sa drugaricom i dečkom na video pozivu. Kako su sad svi ovdje srećni. Ja sam sama jedina, ali dobro, pozvaću drugaricu pa će da prenoći kod mene, tako to. Am da odimo video i ti će pa prosto da odjeviš video s nama. Da, čak i ja da se približim, ajde. I drugari, ako vam se svidio ovaj video, obavezno ga lajkujte ako želite u sljedećem videu da mi moj muž 24 sata bude služao kada me služi i sve to. Ako želite, lajkujte obavezno i subscribeujte se na moj YouTube kanal, ali mi se kao i uvijek vidimo u sljedećem videu. Ćao!